Jedna od vodećih regionalnih kompanija Atlantic Group, koja se bavi proizvodnjom i distribucijom robe široke potrošnje, zaposlila je novih 92 ljudi širom Srbije na mestima unapređivača prodaje, odnosno merchandisera i magacionera. Atlantic Grupa primjer je da u Srbiji postoje kompanije koje pružaju odlične uslove za rad, a mladi tvrde da im je zaposlenje prilika da se profesionalno razvijaju i realizuju ambicije u svojoj zemlji. Dobio sam posao u Atlantic Grupi na poziciji unapređivača prodaje i do sada imam jako pozitivne iskustva i prezadovoljan sam zato što ću u svoju karijeru započeti ovako jednoj uspešnoj kompaniji. Prezadovoljna sam i presrećena što ću imati prilike da, eto, što sam dobila priliku da pokažem ono što mogu i što znam o jednoj ovakvoj firmi. Direktor distribucije Atlantic Grupe u Srbiji, Dragomir Kostić, kaže da su velike kompanije stalno u potrazi za kvalitetnim i kvalifikovanim ljudima, spremnim da uče i prilagođavaju se vremenu u kome živimo, i dodaje da je dan kada im se pridružuje veliki broj novih kolega od izuzetnog značaja. Ovdje se radi o merchandiserima, dakle unapređivačima prodaje koji će se brinuti da naša roba bude besprekorno i atraktivno izložena u svim prodajnim mestima kao i jednom broju magacionera. Ono što bih dodatno želeo da istaknem je da prilikom angažovanja ovih ljudi na konkurs koji smo raspisali se javi izuzetno veliki broj zainteresovanih, čak daleko preko svih očekivanja koje smo imali, te nas to ohrabruje da i u budućnosti u svim daljim aktivnostima koje budu vezane za širenje naše kompanije ćemo imati takav odziv i mogućnost da i drugima mladima pružimo priliku da rade u našem sistemu. Povećanje broja zaposlenih rezultat je rasta postojećih i uspešnog razvoja novih poslovnih segmenata kompanije. Maksimalno nastojimo da zaposlenima pružimo okean prilika za dalji razvoj karijera prilagođenih ličnim afinitetima, poručuju iz Atlantic Grupe.